snađe. Ko je kupio cipelu, ko je prodao cipelu, ko će prodati, ko će kupiti, da vidim, evo da. Vlada, je li istina to? Ova, koliko? Nema cipele. Vidi ta cipela. A sram je bilo, ko je ukruo? 150 eura. Gdje su od te uzmo tako skupe, Bože dragi? 200. Samo ti sačekaj, bit će iti. 200. Smanjivaj, izgori sve, smanjivaj. 210. Ne da, manje i više. Kume, hajde, skini svoje cipara, ono će biti još teže. Hajde, moram da djevoj da mlada otneš još. Pa išli mi kući. Kume, ti si na bosanskoj tati, izvedi koliko halališ, hajde. Sto eura. Ajmo na marke, ajmo, prelazimo na marke. Ja mislim da je dobro razgovor. Nema svađanja. 200 eura. Ja da sam kum. A joj kuma što se zna, svađaj ću, pojde da. 50 eura. A ovo je na bosanskoj plati. Ajmo aplauz za kuma i za malo. Može, može. Prvo ide prvi prejs, da se mala da obuje, pa ćemo ona radije. Gdje idemo na piće, mali? Hej! Kume, nek se živi zdrav, maša. Gdje ćemo ići pit? Gdje ćemo ići pit? Emre, dođi. Da se obuje. Ali još jedan veliki, veliki aplauz za naše mladence. Da ih opetimo da ovdje do presa od podijuma. Da nam otpjeva Emir nešto. Za svoju dragu, dragu gospođu. Jači, jači aplauz dao! Kako ste takli za to, brat? Jel smo ispod duge, naći ćemo sveću mi. Noći marne, noći duge, za uvijek će nestati. Prođi sad nam ispod duge, zagrli neće stati. Jače, jače! Ne može nam niko više sreću uzeti. Prođi sad nam ispod duge, uzeti. Rodi sam da bi smo
Neću usjeti. Idemo jedan aplauz. Bravo! Hajde da Bog da pjeval tako dok se živi.